Dobar dan. Danas je moj gost čovjek koji je bio gost u prvoj emisiji Tri tačke, pre godinu i po dana, na primjer, povodom priče svog filma Pored mene. Pričali smo zapravo o tome gde su nestali autoriteti. On sam je pak uspeo da sa samo 35 godina bude autoritet mnogima u svojoj branši. Pored toga što režira, piše i montira, Stevan Filipović je i programski selektor jednog dela ovogodišnjeg Beldox festivala. Stevane, zdravo, dobrodošao. Dobar dan. Sljedeće je verovatno da cepam karte. Pa sad ne znam, ali meni je divno da neko ko je još uvek vrlo mlad dobije priliku da bude selektor na jednom vrlo važnom međunarodnom festivalu. Jeste, pa čini mi se da je Beldox takav i da zaista daje šansu onom mlađim ljudima. Mene je stvarno obradovao taj poziv, posebno što mislim da su filmovi izuzetno dobri. I teško bilo uopšte izabrati najbolje od najboljih, jer opet ponavljam, nekoliko puta sam već pričao da su to filmovi koji su i učestvovali i pobeđivali na najvećim svetskim festivalima. I onda napraviti tu nekakvu grupisanje i selekciju tih filmova nije lak posao. Da, ali opet taj deo je lakši kad znaš da je nešto već osvojilo neke nagrade, da je prestižno imati na svom festivalu. Kada su u pitanju drugi filmovi, recimo, koji potencijalno mogu da uđu u konkurenciju, kako selektor to gleda? Kako uopšte izgleda selekcija za jedan festival? Kako, je li vi to dobijete? Pa da, ljudi se prijavljaju na festival, šalju skrinere ili, kažemo, opet direktor festivala napravi neku svoju predselekciju i time nam puno olakša posao zapravo. I onda se prosto razmišlja šta se uklapa u te programske celine. Međutim, uvijek se desi i ona situacija da je neki film jednostavno fenomenalan i onda kao nema veze da se apsolutno 100% sad baš uklapa u taj koncept, nego kao daj, bitno je da se ovo prikaže ili bitno je da ljudi vide. I mislim da u ovoj mojoj grupi filmova koja je morala da bude podeljena na tri podkategorije, znači to se zove feel good selekcija, što kažem može da znači sve, ne mora da znači ništa, ali zapravo ova tri podnaslova mnogo preciznije objašnjavaju o čemu se tu radi. To je Eros i Thanatos, prva selekcija, zatim slow i ekološki filmovi i priroda i društvo, odnosno društvo i priroda, kako više volite. Da, pa priroda i društvo, tako smo navikli iz škole. Tako smo imali, pa to kažem za generaciju koja razume foru. Da, sad više taj predmet, sad se zove drugačije. Hajde da krenemo, gledamo malo inserte, čisto da i vizualno malo uplovimo u svet dokumentarnih filmova koji će biti prikazani na ovom festivalu. Dokumentarni film, pričala sam već sa nekoliko tvojih kolega koji se time bave, kao da ima neki svoj novi život zadnjih godina. Dokumentarni film je dobio na popularnosti, strašno čini se i u svetu, a i kod nas u zadnje vreme u odnosu na pre. Jeste, pa mislim i kvalitet filmova i prosto i festivali koji na neki način uspevaju da izdvoje to najbolje od najboljeg i da ti filmovi dođu zapravo do publike, ali u stvari ako pogledamo mi u redovnoj distribuciji ne možemo da gledamo dokumentarce, na televiziji ima, ali i nema zapravo, ne znam, neke genijalne selekcije dokumentarnih filmova i onda zapravo to su festivali, ono mesto gde možemo da to pogledamo, ali nekako smo, čini mi se, zasićeni sa jedne strane, makar jedan deo publike, zasićen fikcijom. Imate to Marvel koji je došao već do neke svoje barokne faze, superherojski filmovi koji su nekada to budili, rasplamsavali maštu gledalaca i angažovali ih na razne načine. Sada su postali nekakav lapurlatizam. I onda u toj situaciji zapravo nije loše ponekad vratiti se činjenicama i kao pokušati da vidimo kako to izgleda sa druge strane. Da, hajde pričamo o ovom tvom delu festivala gde si ti selektor. Šta ćemo sve moći da gledamo ove godine? Pa kažem, ti naslovi dosta precizno objašnjavaju. Eto, u toj prvoj selekciji koja je meni svakako najzanimljivija i mislim najviše uobličena, se Eros pobeđuje. Imamo više filmova koji se bave temama seksualnosti. U ove godine konkretno se bavimo ženskom seksualnošću i ženskom perspektivom, što mislim da je izuzetno važno i da često nedostaje. Tako da tu imamo ili protagonistkinje o kojima je reč ili imamo autorke koje pričaju o raznim temama. Tako da, ajde da kažem, svakako negde verovatno najviše pažnje će privući film Čičolina, kuma od skandala o mađarskoj, ajde da kažem, svestranoj umetnici Iloni Staler, koja je na kraju bila i poslanica u italijanskom parlamentu. Je li smeto da se prikazuje? Ne znam, možda ćemo pokriti. Nadam se da nećemo da cenzurišemo. Ako je Čičolina mogla da
se bori jeli, za seksualno obrazovanje i buđenje svesti i ajde da kažem oslobađanje relativno konzervativnog dela Italije 70-ih, krajem 70-ih i 80-ih godina, onda pretpostavljam da danas ne bi trebalo da bude tabu to što je ona radila. Ona je svakako zanimljiva pojava u tom filmu se time šta ona radi, bave i istoričari umetnosti, i sociolozi i njene kolege iz poslaničkih klupa. Ona sama takođe ima ono kao svoju perspektivu. Čujemo i njenog sina šta misli o svemu tome. I čujemo recimo i aktivistkinje iz Femena koje ona jedna od njih kaže da recimo doživljava Čičelinu kao nekakav nusproizvod kapitalizma. Opet s druge strane imamo perspektivu da je ona bila feministička aktivistkinja u to vreme, samo naravno na svoj način. Tako da je to svakako zanimljiv fenomen. Zanimljiv je meni bio i sa te političke strane, jer imamo zapravo neku preteču Berlusconija ili ako hoćete belog ovde, kako nešto što je fora i što u suštini nije iz političke arene kao uđe u političku arenu i šta onda zapravo može da se desi. I to je zanimljivo zato što sad imamo pogled, u stvari šansu da to pogledamo sa distance i da vidimo, aha, dobro, ok, evo kako je to zapravo izgledalo, gde se nije snalazila u parlamentu i gde se to neiskustvo videlo, a gde se snalazila i da li uspela nešto da, što se tiče ženskih prava, abortusa i ostalih stvari za koje se zalagala, seksualno obrazovanje u školama i tako dalje, da progura. Tako da je jedan onako zanimljiv, jak i zaokružen film koji je, pretpostavljam, celo iskustvo će biti krunisano činjenicom da Čičelina dolazi u Beograd i da će publika imati šanse da posle filma razgovara sa njom, tako da mislim da će to da bude izuzetno zanimljivo. A naročito vama koji ćete imati priliku da je upoznate i da čujete što ima da kaže. Podsjetit ću na ovo što je Stevan rekao malo pre, dok gledamo još neke inserte filmova koji će biti prikazani na Beldoksu. Ovo je jedinstvena prilika da se vide svi ovi filmovi, jer zaista to nije nešto što ide u redovan repertoar, jer u drugim zemljama postoje bioskopi koji prikazuju dokumentarne filmove. Da li je drugačije to postavljeno nego kod nas? Pa postoje, ali to su uglavnom art house bioskopi i to nikad nije mainstream. I sad kažem, eto, baš me zanima da li na tom novom talasu koji ste pomenuli, da li će da dođe dotle da eventualno neki od tih najboljih dokumentarnih filmova dođu. Evo, mislim, baš će i na Beldoksu da bude film Upucavanje, koje je radila koautorka filma Act of Killing, reditelja Oppenheimera, koji je potpuno neverovatan film. Mislim, da ne ulazimo sad u prepričavanje, pošto nije on tema Beldoksa, ali recimo taj film prosto ne mogu da zamislim da ne može da ima nekakav bioskopski život ili gomila sličnih filmova koje smo ove godine koje ćemo gledati na Beldoksu. Gde će se sve odvijati festival? Pa ova selekcija, moja selekcija će biti u sali Dinko Tucaković, to je stara kinoteka u Kosovskoj, bit će u Novoj kinoteci, bit će u Cineplexu, bit će u Domu Omladine, tako da na svim tim mestima mogu da se kupe karte za festival. Mislim, da se ne zaustavimo samo na Čičelini. Ne, naravno. Dakle, mislim, na festivalu će biti zaista, mislim, festival otvara film o Niku Kejevu. Da, videli smo malo prije, da. Od gostiju će biti od Bernara Henri Levija do Čičeline. Tako da, imamo recimo dosta zanimljiv film Venus u toj istoj selekciji koje sam pričao, gde grupa žena različitih uzrasta iz Danske onako sedi pred kamerom i otvoreno priča o seksu i ostalim tabu temama. I mislim da je to vrlo zanimljivo. S druge strane, imamo recimo film iz Ruande, Sveta vodica, koji se bavi ženskim orgazmom. I gde vidite koja je tu kulturološka razlika, gde recimo najnormalnije opuštenije pričaju o tome ljudi na ulicama koji daju izjave nekakve. Ja mislim da smo mi u Evropi, recimo što se toga tiče, sigurno bismo bili konzervativniji. Da uzustavite sad ljude u Beogradu, odnosno žene, i da postavite takva pitanja, pa ne bi bilo takve reakcije. Tamo ima radio emisija, recimo, koju vodi jedna vrlo simpatična voditeljka koja, kao eto, se bavi seksualnim obrazovanjem na taj popkulturni način. Da, u Ruandi. U Ruandi, verovali ili ne. Da. Tako da, eto, tu imamo i film Kalabrija, recimo, o dva imigranta koja prevoze, to je ovaj Tanatos deo, prevoze telo jednog pokojnika do Italije, do Kalabrije, takođe imigranta iz Švajcarske, i Jovan sa ovih prostora, jedan od protagonista, će doći ovde i izvesti ga, ajde da kažem, neka muzički performans odsvirati. Tako da ćemo imati konceptualnu umetnicu iz Amsterdama,
koja će pre filma Venera, odnosno Venus, izvesti svoj neki show program. mislim da će biti tih dodatnih sadržaja dovoljno da ajde da kažem svakom zamislivom gledaocu bude atraktivno i interesantno. Kad počinje festival? 8. maja, traje do 15. maja. Kao što sam rekao, karte recimo za otvaranje za taj film sa Nikom Cave-om mogu da se uzmu preko event tima, ostale karte na blagajnama svih tih sala. Na sajtu se mogu naći informacije o tome koji su filmovi uopšte tu, pročitati sinopsis i tako. Da, Međunarodni festival ovogodišnji dokumentarnog filma odvijeće se dakle u toj nedelji od 8. to je ponedeljak, pa do 15. na nekoliko lokaliteta u gradu. Čuli ste od Stevana koji je selektor. Sad, jako mi je drago što si tu i voljela bih da pričamo malo i o tebi i o tome što ti radiš nevezano za ovaj festival. Hajde to onda posle reklama, može? Stevan Filipović, reditelj, montažer, pisac, scenarista, gost je Tri tački profesor. Ti zapravo i predaješ, vrlo si mlad, mnogo radiš, treba tu poziciju nekako osvojiti u ovoj zemlji u ovom trenutku i uspeo si u tome, ali i predaješ. Kako je tebi sa studentima i njima sa tobom? Postavljam da vole da imaju nekog mladog, a opet uticajnog u svom svetu. Pa, u stvari, film pored mene je nastao tako što sam ja došao da predajem na akademiji. Mene Mirjana Karanović zvala da radimo zajedno, da ja radim sa njenim studentima glumu na film, što je disciplina koja je u stvari nepravedno zapostavljena. I potpuno drugačije od glume u pozorištu. I dosta drugačije od glume u pozorištu. To su neke zanatske razlike. Ne glumi se isto za onaj posljednji red tamo na galeriji i za krupni plan na film. Tako da to je onako meni bila dosta dobra ideja i onda iz tog rada u stvari negde proizašao koncept za film pored mene i na kraju film. I dosta glumaca su moji bivši studenti. Umeđu vremenom sam dobio svoj predmet dosta drugačiji od toga, vizualni efekti. Tako da sad predajem vizualne efekte, digitalnu postprodukciju na Akademiji umetnosti i meni je ono jako lepa prilika zapravo to da budem u kontaktu sa tom generacijom koja je očigledno dosta drugačija od naše generacije. I zaista mogu da vas iznenade studenti na razne načine, od one predrasude sa kojom krećete kao ma nemaju pojma, do toga da neki od njih zaista razmišljaju onako dosta široko i da dosta dobro vladaju. Da, evo, podsjećamo se na film Pored mene, kad smo ga gledali, mnogi od nas kojima je daleko sa taj period srednje škole, znamo šta se dešava među decom, na kraju krajeva i čujemo i čitamo u novinama, ali mnogi od nas su se zapitali, pa da li je baš toliko sve jako? Da li je baš toliko otišlo na tu neku stranu? I to što smo pričali prošli put u ovoj emisiji, odsustvo autoriteta koji jednostavno su se povukli pred silom te omladine. Ali tebi je ta generacija mnogo bliža. Znači, to jeste tako. Ti si to dosta realistično uradio. Pa, mislim da je tu negde ključna odluka bila zapravo da mi ispričamo njihove priče. Da sam ja pričao svoju priču ili Minja Bogavac koja je kod scenaristkinja, to bi onda bila, to jeste u stvari priča profesorke koju igra Hristina Popović. A njihove autentične priče su ono, to je glas generacije zapravo. I onda smo mi skupili onako neku grupu tih priča koje su bazirane ili na tome šta su oni bili u srednjoj školi ili šta se dešavalo ljudima koje su oni poznavali ili neke priče sa foruma koje smo uzeli i mislim da se na taj način napravila ta autentična slika o kojoj govorite. Tako da je to ono onako, mislim, na kraju ispalo stvarno jedan portret generacije i meni je jako drago da je film živeo i na taj način onako ušao u komunikaciju, vrlo živu komunikaciju sa tim što bi ovi iz marketinga nazvali ciljnom grupom. Nedavno je bio na televiziji i ja sam imala veliku dilemu da li da pustim 12-godišnju devojčicu da to gleda. Šta bi ti rekao kao
čovek koji je režirao taj film, koja je ciljna grupa? Mislim, koja je donja granica? Pa mislim da to su individualne odluke. Mislim da svakako treba pogledati, jer klinci danas dođu u kontakt sa hardcore pornografijom mnogo ranije. Da, oni mislim, znaju gdje da, ne, a kamoli, ovaj film je naivan i blag u odnosu na to. Ali razlika između pornografije i filma, što film može upravo za roditelje da bude onako dobra potka za jedan ozbiljan razgovor. Zajedno gledati, recimo, ako neko ima dileme da li pustiti detetu ili ne pustiti ovako nešto, ili ne znam, Trainspotting ili klip ili šta god, onda može dobra odluka da bude da se zajedno pogleda i da se prosto otvoreno razgovara o tim stvarima. Dosta đavola dolazi upravo iz tog guranja pod tepih. Mislim da to ne može da bude rešenje, ali opet kažem, naravno, svi znaju dosta ili možda misle da znaju svoju decu, pa nije loše onda u odnosu na to napraviti te neke pojedinačne odluke koje mogu da se razlikuju. Da, ovaj film će dobiti nastavak, je li to istina ili je to samo trač? Još ništa zvanično, ali svakako radimo na tome. Pa to su zanimljive priče. Mi smo u te biografije njihove onako već ozbiljno ušli i mnogo su šire i razvijenije nego ono što smo videli samo u filmu. I onda nekako prosto nam je žao bilo da te ljude ne ispratimo dalje, pogotovo što to kakvi su ljudi postali gimnazijalci iz pored mene u ovom trenutku u kome živimo je izuzetno, čini mi se, zanimljiva i važna priča. Da. Od tvog prvog filma je prošlo više od 10 godina. Baš si bio vrlo mlad kad si ga snimio, Šejtan Vratnik. I onda si snimio Šišanje, koji je kultni film na neki način. I dan danas, pre nekoliko godina. Kako si osvojio uopšte tu poziciju da počneš toliko da radiš, a tako mlad? Jako je teško snimiti film u Srbiji. Jako je teško baviti se produkcijom. Naročito ako je to dobra produkcija, jel? Pričamo o tome. Kako si to izveo? Pa nekako čini mi se da to iskustvo još prefakultetskog amaterskog bavljanja filmom bilo važno u smislu da ništa strašno neće da se desi ako uzmeš kameru, izađeš napolje sa društvom i kreneš da snimaš. I onda mnogi studenti dođu na FDU sa zadrškom, jednostavno nekim strahom od terena, od snimanja. I mi smo u tolikim neuslovima radili da sam ja jako brzo shvatio da od čekanja državnog novca neće biti ništa i da kao hajde da pokušamo nekako to da izguramo na neki način koji nije to standardni model produkcije, nego više neko oruk gerilsko snimanje. Sad, naravno, da je bilo samo tako, to ne bi bili takvi filmovi. Imao sam sreće da upoznam Branislava Jevića iz Hipnopolisa, koji je verovao u taj prvi film, u stvari ovo je poslednje, ali taj prvi je bio ključan i da je on prosto želeo da uloži i da investira takođe fanatik i zaljubljenik u kinematografiju i onda iz tog fanatizma sa obe strane pretpostavljam da mogu da se preskoče neke od tih prepreka. Ali to je užasno težak proces, mislim, tu nema, nije svaki sledeći put lakše. Jeste lakše na neki način, u smislu sad kad imate već etablirano ime i kao pojedinci i kao produkcijska kuća, pa onda kao gomila ljudi hoće da radi sa vama, ne postoji to ubeđivanje, početno mi znamo ovo da uradimo, nego imate taj zalog već. Ali kažem, nije lakše. Ja stvarno sam imao tu neverovatnu istoriju sa državnim institucijama, da koliko god ti film i bili uspešni i koliko god nagrada dobijali i koliko god gledalaca imali, nikad nisam dobio normalno, proceduralno na konkursu da krenem sledeći film da radim onako kako bi trebalo da se radi sledeći film. Pa si uzeo stvar u svoje ruke, znači to je recept. Da, čovjek tvojih godina je ove godine dobio Oscara. U kom pravcu se kreću tvoje ambicije? Hoćeš li da ideš i ti nekuda u neki veliki svet gde su mogućnosti veće za tvoju branšu ili ostaješ? Pa, mislim, kako da kažem, zavisi od priče do priče koje se dohvatim. Znači, imam neke tri stvari koje sad razvijam. Sve tri su dosta različite. Jedna jeste, ajde da kažem, usmerenija ka napolje, ali to proizilazi iz logike same priče koju pričamo. Tako da, mislim, te vrste kalkulacija u umetničkim karijerama nisam siguran da su dobre. Mislim, to sad kao ja ću da idem tamo pa će tamo da se desi nešto dobro. Ne, ajde ti iznesi nešto što je tvoje i što je tebi važno, pa će onda da se desi šta već može da se desi ili neće, što je sve okej. E, ali pametno i lepo. Tebi ni pisanje nije strano, ali ne mislim na scenarije, nego pišeš i za novine. Pišeš još uvek?
Pišem ponekad, da, za Peščanik. Za Peščanik. Danas sam pisao podavno. Koliko jedan umetnik treba da bude angažovan u tom nekom društvenom smislu, pa i političkom? Takva su vremena. Ovo je jedna zemlja u kojoj deca znaju o politici verovatno mnogo više nego deca u nekim drugim zemljama. Jednostavno, takav je naš život. Gde je umetnik tu? Ma, umetnik svakako, mislim, tu, ono, slušajte Brehta, ali mislim da kao građani moramo da participiramo i da naučimo da to nije nešto ono loše, nego da je to jedini način da se bilo šta zapravo desi. To je neka vrsta ono građanske odgovornosti, makar ja to tako gledam. I onda ta, to moje pisanje je ta vrsta učestvovanja, ajde, u javnom dijalogu koje je neophodno. Svim najlakše povući se. Ja. I reći, pa dobro, okej, ja se bavim, ne znam, umetnošću, ja bavim se nečim lepim, jel tako? Pa to ne može da bude razvezano od društva i politike. Mislim, šta to znači? Mi se bavimo ljudima, ti ljudi žive u nekakvoj zajednici i tako dalje, da ne ulazim u predavanja sad, ali u svakom slučaju da. Mislim da je neraskidivo. Čak, to isto ponavljam često, da je i nebavljenje politikom isto nekakav politički iskaz. Vi ako odlučite da nećete da pričate o nečemu, vi ste doneli nekakvu političku odluku i to isto ima reperkusije, kao što ima i izbor da se bavite nečim, tako da mislim da je jako važno da učestvujemo. Kad prođe Beldox, čime se baviš? Pisanjem. Sad sam u toj fazi, to imam taj split personality disorder, pa više bih volao da pređem u ovaj rediteljsku fazu, ali i dalje sam u fazi pisanja i okej, čini mi se da sam produktivan tu, pa ćemo da vidimo te tri stvari koja će prva da zaživi. Tri stvari. Split personality. Da. Divno što tako si produktivan i što imaš inspiraciju, pravi umetnik. Hvala ti, Stevane, što si bio gost Tri tačke danas. Vidimo se na Beldoksu od 8. pa nadalje, ali tako? Vidimo se, hvala. A filmove nove čekamo. Stevan Filipović, reditelj, bio je gost Tri tačke. Doviđenja.